Više ne moraš da brineš. Sredio sam Hadži Orlovića za sva vremena. Jel? Mhm. Svi pričaju o njemu. Celo selo bruje o njegovoj divnoj prošlosti. Taj čovjek je spreman na veliko zlo. Ja sam to osetila na svojoj koži. A ovaj čovjek ima dokaze koji mogu da ga pošalju u zatvor. Ne priča mi se o tome. Da li si se ikada zapitao kako ću ja da reagujem ako saznam? Nije bilo u planu da ti ikada ište saznaš. Čak ni saveta nije znala ništa o tome. Ako si tolike godine krio nešto o sebi što se sad otkrilo, onda to znači da si postao neoprezan. Može se reći. Plašim se. Čega? Toga što ti verujem toliko. Plašim se da ćeš me izneveriti. A šta ako te ne izneverim? E, toga se još više plašim. Skroz razumljivo. A ti? Čega se ti plašiš? Ja? Šta ti kažem? Ja ti kažem. Ja ću ti kažem. Ja se vraćam za Nemačku. Ti znaš da me je tvoj otac izneverio. Dao je Simi neke dokaze koji mogu da me unište. Znam. I ti znaš da sam ja bio protiv toga. Pokušao sam da utičem na njega, ali bezuspešno. Znam, znam. Znam. Pa ti si moj saradnik već duže vreme. I ja znam to da cenim. To što me tvoj otac izdao, to je nešto između njega i mene. Između učenika i učitelja. Znači mi što sve razumeš. Znam da mogu da ti verujem. I hteo bih da te nešto zamolim. Čekaj, Maro, pa kakav je to posao? Ideš okolo i ubijaš. Ama nije to tako, Olivera. To je možda slično nekoj drugoj profesiji, bankar, na primjer. Kakve veze imaju bankari i ubice? Pa dobro, jedni i drugi dobiju nalog od ozgo, odrade transakciju i eto. Ja nikad nisam razmišljala na taj način. A nema šta tu mnogo da se razmišlja. U bankarstvu nema mrtvih, a ovde ih ima. Stalno hoću nešto da te pitam. Taj Hadži Orlović, on je opsednut sa Đurđicom. Stalno ganja Branka, gazi ga. Je li ima neka tajna veza između njega i Đurđice? Šta tu postoji, Rale? To se ja pitam. Šta misliš da... Da... Da? Da, da. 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 Da ti je napravimo dete. Hm? Pa da mi njega ubijem. Pa kakvi? To dete bi zalečilo i tvoju i moju traumu, veruj mi. Ne dobijaju se deca da bi zalečili traume. Znaš, to je pogrešna motivacija. Dobro, to ti tako vidiš. Ali postojim i ja. Postojiš. Ali bi trebalo da te bude više. Kad bi jednom samo rekla da, kada ja predložim nešto, a ti uvijek kažeš ne. Nisam rekla ne. Halo, Branko, gde si? Kud ti tamo, odakle ti pare? To pitaj Hadži Orlovića. On me ovde poslao. Kao i uvek osmisljiva ceo aranžman. On te je naterao da tamo odeš. Što je najgore, sam sam pristao. Ali mislim da je tako najbolje. Zbog svega. Thank you.
Otkud to sad? Kako otkud? Pa konačno mi je, posle svega, sad sve postalo jasno. On je taj koji nama sve vreme uništava živote. Niko ne može da uništi čoveku život osim njega samog. Mama, šta hoćeš ti? Da ja sedim skrštenih ruku dok on mene pomera kao šahovsku figuricu. Đurđa, ne možemo da krivimo druge za svoju propast. E pa ja mogu. Posle svega mogu, imam pravo. I krivim samo i direktno Miodraga Hadžiorlovića. Hoću da kažem da smo svi odgovorni za svoje postupke. Tako je. I ti, tata, ste odgovorni zato što ste tom čoveku bili taoci 30 godina i 30 godina krili njegove tajne. Đurđa, preteruješ. Tako smo sami izabrali. Sami izabrali? Mama, šta je sa tobom? Gde je ona hrabra Mara koja uvek govori sve šta misli i radi ispravne stvari? Čoveče, tebi je taj čovek popio mozak, jel te omađio? Đurđa! Mama, naterao je Branka da se oženi sa mnom, ucenio ga je. Sve vreme je nadgledao moj račun u banci. To je tačno, Maro. Meni je rekao da pratim Đurđin račun. Ne mešaj se, Ljubice. I onako si nam izazvala puno problema. A grešiš, Maro. Ja sam došla za vašim glavnim problemom u Srbiju. Đurđa, Miodrag ti je uplatio taj novac. Ali nije uspeo da me kupi. Pa niko to ne kaže, taman posla. Mama, ako je on dugovao novac za Ljubičinu operaciju, trebao je da ga da tebi i tati, ne meni. Zašto meni? Pa da bi mogao da te kontroliš. Tako je. Ali to nije uspeo i neće nikad uspeti. I zato ja sutra ujutru idem u policiju. I to je moja konačna odluka. U kakvu policiju, Maru? Da prijavi Miodraga za ubistvo koje je počinio pre 30 godina. Šta si uradio, bratko? Najbolje što sam mogao. Sklonio sam ga od ovog haosa. U koji si ga ti uvalio, je li tako? A što je njemu trebalo 100.000 evra? Za tvoje poslovne brljotine? A šta ti misliš da si? Bog? Ja u Boga uopšte ne verujem. U ostalom, Branku neće faliti ni dlaka s glave. Oduzeo si mu život koji je želeo da stvara sa Đurđom. Branko će biti bolji lekar nego muž. Zato sam ga sklonio odavde. I mogu ti reći, neće mu biti uopšte loš. Sigurno. Dobio je specijalizaciju u Francuskoj. Baš kakvu je oduvek želeo. Da smo se bar videli, ispričali. Najbolje je tako, veruj mi. Nećeš valjda stvarno da prijeviš mog oca policiji. Zašto da ne? Pa Đurđa, znaš ga celog života. Već je star. Je li ima smisla kažnjavati ga sad? Ima, Ljubice. Neko mora da ga zaustavi. To se desilo pre više od 30 godina. Po nalogu iste te policije koje sad želiš da ga prijeviš. Kad god se desilo, desilo se. On je ubio čoveka. I to više nije ta policija. Niko to nije nevin stradao. Mi smo stradale nevine. Dobro. I šta imamo ti i ja sad od toga da ga strpaš u zatvor? Imamo slobodu. Prestaće da nam tiraniše živote. Jel shvataš da si sama rekla da je tvoju majku otera u bolnicu i na kraju u smrt? Tačno. Ja sam prva htela to da dokažem. Ali šta sad imamo od toga? Da ga prijavim policiji? Neću, sigurno. On je moj otac. E pa moj nije. A i da jeste, ja bi ga prijavila. Bi? Jesi sigurna? Nisam, ali sve jedno moramo da ga zaustavimo nekako. Kako, Đurđa? Za početak ću ga prijaviti, a posle ću da vidim šta ću. Ići ću u zatvor. Stari je Đurđa, neće preživeti. Dobro, zašto tako govoriš? I zatvor je za ljude, ako je on čovek uopšte. Uostalom, više me ništa ne zanima. On više moj život neće uništavati. Thank you.
Milana, izvini, imam drugi poziv. Ostani na vezi. Ljubice, javit ću ti se. Ne mogu sad. Razgovaram na drugoj liniji. Tu sam, Milane. Imam za tebe jednu molbu. Nadam se da ćeš je prihvatiti. Pitam te kao muškarac, kao otac. Rec. Deca se verila, znaš. Stvarno? Sa Raletom? Pa to je divno. Hvala. Ne znam kada je venčanje. Trebalo bi prvo da završi fakultet, ali ako se desi da Branko u to vreme i dalje odsutan... Branko će biti na svadbi. Ja ga neću dirati. To je sve što sam želeo da čujem. Desi će mnogo značiti. Čuvaj Desu kao oči u glavi. Izvini, opet Ljubica. Ljubice, kaži. Morala sam opet da te zovem. Ne mogu da se smirim. Šta se sad dešava? Đurđa hoće da te prijavi policiji. Đurđa? Bože, što deca umeju da budu nezahvalni. Đurđa nije tvoje dete, nego ja. A ti si u odnosu sa njom i Brankom prešao sve granice pristojnosti. Dobro, dobro, smiri se. Popričat ću sa njom pre odlaska u Nemačku. Nikad nisi dala komentar na to što je Branko nestao. A šta ima da se kažeš čoveku koji beži od života? A ti si sa njim definitivno završila. Čudno da me dopita moj muž. Možno dva sata. Pa lako, dva po dva. Ako budeš mogao da me podneseš, dogurat ćeš ti daleko. Sve mislim da ti nisam dovoljan. Zašto? Zato što jedan deo tebe pripada Branku. On je nestao, nema ga. A ako mene pitaš kao da ga nikad nije ni bilo? A da ga ima? Nema ga. To nema veze sa njegovim prisustvom. A mene ima? Tebe ima. Samo još nisi skočio u bunara zbog mene. A to je... Pa što ne kažeš odmah da skačem? A nije fora da ti kažem. Ništa, idem ja polako, pa ti razmisli da li sam skočio ili nisam skočio. A ne bi to radio. Da se hladiš? Ja se ne hladim. Poštena žena. Da bome. Ajde, čujemo se sutra. To je to? Smo rekli da idemo polako. A, znam, okej. Okay. Znaš, dobro je što si nisi kladila sa mnom. Misliš da bih izgubila? Nikad se ne zna. Ćao, Nada. Šta je bilo, Ružo? Ništa. Zvala sam te ovako čisto da te čujem, da te vidim. Nisam mogla da spavam. Pa šta ti muči? Jo, kad bi krenula da ti pričam šta me sve muči, moji Mitre, ostali bismo ovde do ujutru. Ja ne bih imao ništa protiv. Pa ni ja. Mogao bih da se... Budim sa tobom svako jutro. I znam da bi mi dan odmah bio lepši. Stvarno tako misliš? Ja da ne mislim, ne bih to rekao. Ali verujem ja da ti ovde imaš puno posla. Ma da, ovde je haos i toliko ima posla i ne znam gde ću pre. A s druge strane sam premorena. Pogledaj mi područnjake. Do poda se vuku, strašno.
Ne vidim nikakve podočnjake. Ali ti verujem da si umorna. Dobra, ajde. Pitaj me. Šta da ti pitam? Pa pitaj me da li hoću da idem sa tobom na Šaru planinu. Staru planinu. Dobro, staru. Na taj Leptir safari, kako da, se zove. Da, ček, ti bi stvarno išla sa mnom na staru planinu? Nisi me još pitao. Dobro, evo, Ruzo, pitam te, hoćeš da ideš sa mnom na staru planinu? Dobro, mislim, moram malo prvo da razmišljam. Nemoj da razmišljaš, Ruzo, molim te. Šalim se. Naravno da hoću. Ali moraš da mi obećaš jednu stvar. Šta? Da ćeš tamo ići samo kad sam ja slobodna. Dobro. Evo, obećavam ti i samo kad si ti slobodna. Pa, Ruža, ja ništa lepše nisam mogao da čujem danas. E pa dobro, drago mi je da je tako. Ajde. Sad moram da idem. A gde? Moram da te pustim da spavaš. Pa dobro, ja nisam baš sigurna da bih sad spavala. Što? Ajde sa mnom. Daći. Ružo. Ajde. Nisam stekao utisak da si plašljiva, Nado. Vi ste opasan čovek, ali ja nisam kukavica. Primetio sam. Zato se i čudim zašto si se vezala za onog plašljivka Branka. Ne znam ja ko se za koga vezao. Po svemu sudeći, ti si razumnija, uprkos svim glupostima koje si učinila. Nije teško biti razumniji od Branka. Shvatio sam u stvari da te veoma cenim. I zato sam došao da ti se izvinim za sve neprijatnosti u koje sam te doveo. Sutra odlazim u Nemačku. Zauvek. Još ću da vam se i zahvalim što ste mi pomogli da se rešim Branka. Nema potrebe. Bilo mi je zadovoljstvo. Sad vidim da se on i ja nikad ne bismo rastali. Pametna si žena, Nada. I hteo bih da ti postavim jedno pitanje. Pitajte. Gde sam to pogrešio sa Brankom? Nigde. Vaše metode jesu bile surove, ali ste postupali ispravno. Eto i mene neko da pohvali danas. Pa ja govorim samo zato što moram. A govorim ono što mislim zato što hoću. Branko je mlad, rastao je bez oca. Bio mu je potreban autoritet da bi nekako sazrao. I sve bi bilo u redu da se on nije toliko vezao za tebe umesto da se posveti, sav da se posveti Đurđe. Ja mislim na neki čudan način da nas je voleo ovdje. Šta god on priča. Odlično zapažnje. Zato je bilo teško raditi sa njim. Rastrgnut između dve žene. Mogu ja vas nešto da pitam? Naravno. A čemu sve ovo? Zašto ste se toliko bavili Brankom?
Pa, verovatno sam se identifikovao sa njim. I ja sam celog života bio razapet između dve žene. Primite moje saučešće. Voleti dve žene nije uopšte lak posao. Zbogom, nadam. Bila mi je velika čast i zadovoljstvo. Branko u Francuskoj. Da. Blago nje. Taman se skrasio. Mm. Šta se skrasio, mama, šta pričaš? Vidi, ja njemu ne bih savjetovala da se ženi pre 35. E, vala baš, ja ne bi ni jednom muškarcu to savjetovala. Mm. Koliko smo mi samo zrelije od njih. Da. Šta misliš, mama, je li ovaj moj Rale zreo? Pa, mislim da jeste. Mm. Jeste, on jeste. Pa bolje bi mu bilo. Ja nikad nisam bila u Parizu. Znaš koliko je lep. Svarno. Ja sam bila više puta, pogotovo dok nisam vas imala. Mm. Prelepo je. Vidiš na kraju kako se lepo Branku namestilo. Mm. Lepo pobjegao od ovog haosa. Da, još kad dobije za internistu. E, još ćemo se na kraju ponositi njim. Da. I da se drži on malo te karijere. Vidi kako mu to dobro ide. A žene da batali neko vreme. Dobro, mama, budi realna, to će ići malo teže. Pa dobro, i da nam se ne oženi. Ne daj Bože. Valjda mora prvo da se razvede. A jo, jest, čujem. Jest. Ej, mama, sam ti rekla šta sam smislila? Ne, šta? Smislila sam da sad navalim na učenje i da što prediplomiram. Ništa protiv nemam. E, i taman će za to vrijeme da se Branko tamo skrasi u Francuskoj i da počne češće da se javlja. Dobro, i nadam se da neće da napravi dete nekoj Francuskinji. Dobro, mama, ajde sad ne baksuziraj, mislim, te ovo da ne budete ono. Ajde, ajde ne prekidaj me, tamo da ti završim. Dobro, ne prekidam. I pazi, i Rale i ja se venčamo i odemo na medeni mjesec u Francusku. A? Šta kažeš? Mislim da nemam ni jednu zamerku. A? To ne hoće u Francusku. Ja hoće. Đurđice, gde ćeš? Idem u policiju. Da, čuo sam da mi se to sprema. Hoćeš da sedneš da malo popričam? Nemamo mi o čemu da razgovaram. Zar ne bi trebalo da si ti na putu za Nemačku? Odložio sam let. Ako si ga odložio da te ne bih prijavila, grdno si se prevario. Odložio sam ga zbog tebe. Ne želim da tako misliš o meni. A kako drugačije da mislim o tebi? Došao si ovdje kao najbolji prijatelj mog oca i uništio si mi život. Ja sam bio ovdje da bi tebi bilo bolje. Ako ti misliš da je meni zbog svega što si ti uradio bolje, onda svaka čast. Pokušao sam da sprečim katastrofu između tebe i Branka. Pokušao sam tom momku da utuvim u glavu koliko ga voliš, ali iz nekog razloga ništa nije išlo kako treba. Ucenjivao si ga i pretio si mu. Pa tom klipanu je trebalo sve nacrtati. Ako je trebalo da mu se crta, onda možda nije čovjek za mene. I zašto radiš ti sve ovo? Zbog tebe. Zašto zbog mene? Ja sam samo ćerka tvog najboljeg prijatelja. Nisi ti samo ćerka mog najboljeg prijatelja. Ti si nešto mnogo više. Šta? Ti si moja šansa da život može da bude pravedniji prema drugima nego što je bio pravedan prema meni. Đurđa, zašto razgovaraš sa njim? Ajde, ide gore u sobu. Neću da idem gore u sobu. I treba da mi budeš zahvalna. Radim ono što je ti trebalo da uradiš odavno. Hoćeš da kažeš da je trebalo da me prijavi? Da, još pre 30 godina.
Đurđa, ali stvari nisu tako jednostavne. Jesu jednostavne, da jednostavnije biti ne mogu. Štitila sam. Znam da si ga štitila sve vreme. Znam da ga štitiš. Ne daš mi da završim. Štitila sam tebe. Zašto mene? Plašiš me, mama. Kako si mogla da se udaš? Šta pričaš? Pa znao si da se udaje. Ne, znao sam, samo... Samo sam mislio da nisi ozbiljna. Pa pobogu, bio si kum. Znam, znam. Znam sve. Znam, teško mi je da shvatim. Da prihvatim to. E pa morat ćeš. Znam. Ne mogu da vas gledam da ste tako srećni. Jeste srećni? Naravno da jesmo. Stvarno? Da, stvarno. Ajde, prestani, mučiš tu i sebe i mene. Ček. Znači, mučim te. Znači, ipak nešto osjećaš prema meni, ili tako? Ne. Maro. Reci mi, ako ne osjećaš ništa prema meni, ja ću se povući. Prestani. Ne možeš da mi kažeš, a? Prestani. Ne možeš. Znači, ipak imam nešto zbog čega mogu da budem makar malo srećena. Ne, ne baš zašto da budeš srećan. Nije to baš tako... Ajde, živjeli. Polako. Čekaj. Nemoj neprijatno mi je. Što? Bora nije kod kuće. Pa ne treba ti Bora da bi mene volela, a? Ja te nikad nisam volela. Ajde, volim. Nemoj. Ajde, volim. Mara. Nemoj. Maro, ajde, volim. Nemoj. Voli me. Maro. Nemoj. Borila sam se. Nisam htela, ali se desilo. Ovo nije istina. Đurđa. Zašto nisi... Zato što si se ti rodila. Da dođem ja malo kasnije. Ne. Treba i ti da znaš. To znači da si ti? Da. Ti si moja ćerka. Đurđica. Baš moraš da odeš. Moram. Ja iskreno razumem. Ne znam ni zašto sam pitala. Drago mi je da razumeš. A znaš gde ćeš? Ne. Ali molim te, javljaj se gde god da si. Kome da se javljam? Onim dole, nepoznatim ljudima koji su me lagali ceo život. Ne pada mi na pamet. Ne, mislila sam meni. Tebi hoću.
Meni možeš uvek. Hvala. Đurđe, mogu misliti kako ti? Ne, ne možeš. Ne možeš ni da zamisliš. Ispostavilo se da je istina za kojom si ti tragala ceo život moja istina. Ali i moje je. Ti si bila toliko pametnija od mene. Nikom nisi verovala. A ja sam opet ispala budala. Ali nismo mogli ni da sanjamo šta će na kraju biti. Bože, gospode Ljubice. Ceo moj život je laž. Volela bih da znaš da sam ti zahvalna što nisam bila sama u traganju za istinu. Hvala tebi što si bila tu za mene. Ba Ljubice, čoveče. Ja imam sestru. Zvaćeš me? Hoću. Tražit ćeš mi pare? Ako se ne budem snažila. Zvaćeš me za sve što ti treba i za sve što ti ne treba. Ne brini. Zvaću te za svaku sjednicu. Ti ćeš prva znati sve. Od mene nikad. Nećeš doživjeti da te laže. Ni ti od mene. Radoje, gde si? Moraš hitno da dođeš. Đurđe se pakuje. Pakuje se? Čekaj, šta mi to pričaš? Ne razumem šta se dešava. Saznali smo da je njen otac Hadži Orlović. Hajde, dolazim. Dolazim. Hvala ti. Gde ćeš, Đurđe? Što dalje odavde? Pa stani, sve ćemo rešiti. Šta ćemo rešiti? Ja idem odavde da bih sve zaboravila. Molim te da razgovaram. S kim? S kim? Ko si ti? Ja sam ti majka. Bar se to nije promenilo. I ja tebe, mama, volim. Kao i sve vas. Ali ja moram da idem. Đurđa, gde ćeš, pa ne možeš tako tek da odiš. Ajde, hoćeš da napravim nešto da jedemo. Da sednemo svi zajedno, kao nekad. Molim te, Đurđa, poslušaj bar Ružu. Dobar dan, šefe.
Divan dan. Stvarno tako mislite? Daniela, donesi mi, molim te, jedan dupli viski. Opa, već je vreme za dupli. Dobro. Pa posle više neće biti vremena ni za jedan. Kako to? Sedi. Slušaj, uskoro će na ova vrata da uđu dva inspektora. Doći će po mene. Odvešće me. Sačuvaj Bože. Čekajte, jel možemo nešto da uradimo? Pa zato ti to i govorim da ne radiš ništa. Pa ne, ali... Nemoj ništa da govoriš, nemoj da paničiš. Samo pusti da se desi ono što je odavno trebalo da se desi. Ali zašto? Mislim, možete nešto da mi kažete? Bilo šta? Pa ti si, Daniela, uvek volela da znaš svaki detalj. Hoćeš da mi doneseš taj viski? Naravno. Evo, stiže. Ako mogu bilo šta da uradim još, ja ću... Šta god. Zbogom, draga. To bi bilo to. Moram da idem. Ne mogu da ostanem. Ali sve ćemo rešiti. Hadži Orlović sutra odlazi i živećemo normalno. A šta je normalno? Sve je laž. Moj život je uništen. Ne onim što ste uradili, nego vašim lažima. Imali smo najbolju nameru. Ne može da se laže iz najbolje namere nikad. Nikad. Znaš, ja kad sam bila mala, ja sam mnogo volela bajke. A sad se ispostavilo da su sve te bajke istinite od mog života. Mnogo te volim. Svi te mnogo volimo. Ali ste više voleli sebe. Ja moram da idem sada. Idi. I nađi to što tražiš. Molim te da se vratiš, nemoj dugo da te čekam. Pusti mene da ti se javim. Baš moram. I Ružo, hvala ti za sve.
Đurđa! Đurđa!